U derbija 13. kola druge muške lige košarkaški klub Pirot Spartak Subotica mnogo smo očekivali. Nažalost, pokvarili su ga gosti fenomenalnom igrom i apsolutnom dominacijom na terenu hale Kej. Pobedili su 109-77. Nekoliko igrača u našem timu imalo je problema zbog temperature. Izostao je Play Petrović i to se osetilo u igri. Gosti su se razleteli po parketu, pogađali svih pozicija, dominirali po doba obruča i zasluženo stigli do visoke pobede. Već na poluvremenu Spartak je vodio sa 59-29, u sjajan procenat šuta, posebno za 3 poena, čak 60%. Pogodili su 10 trojki, košarkaši Pirota samo 3. Blisto je trio Barna, Dodić i Sokolović. Svi su postigli više od 20 poena, u sjajnog Playa Jugovića koji je dirigovao igrom gostujućeg tima. Kod Pirota Filipović najefikasniji sa 23 poena, vredi istaći i kadeta Pančića koji je postigao 9. Ovom pobedom subotički golubovi osamili su se na prvom mestu druge lige i najavili da su najozbiljniji kandidati za plasman u košarkašku ligu Srbije. Pravo da vam kažem, u najboljem scenariju nisam očekivao da ćemo ovako odigrati. Mi smo se spremali, praktično nismo ni imali pauzu, mi smo se spremali za ovaj meč. Ovo nam je ključni meč, s obzirom da nas je Pirot dobio u Subotici i probali smo da neke greške koje su pokazali, to je prvo u tegu cijeli minišem. Došli smo sa punim elanom, sa maksimalnom koncentracijom. Ajde, budem mislim, te se neke šutove koje su bili u Subotici smo promašili, sad smo pogodili. Uvatili smo dobar ritam s dobrim trčanjem, kazali smo svaku njihovu grešku. Mislim da smo zasluženo pobedili i bila je čista utakmica do kraja. Čestitke ekipi Spartaka za vanserijsku igru ovako realno. Nama je ovo jedan ubedljiv poraz, jedan veliki šamar, ali mi smo ekipa koja će to da prežvaće, preboli i da već od naredne nedelje bude totalno drugačija. Imali smo te neke problemčiće, ali to je već iza nas, tako da nastavljamo da radimo. Radili smo, ja u najavi rekao, baš jako dobro, međutim u zadnjih nedelju dana se mnogo toga izdešavalo. Sa ovakvom ekipom igrati bez energije je jako teško, nama je to falilo. Čestitke momcima koji su bez treninga na neku svoju odgovornost prihvatili da igraju. Narednog vikenda igraju se susreti posljednje kola regularnog toka prvenstva. Košarkaški klub Pirot gostuju Zrenjaninu ekipi Proletera.